Strašne priče za plašljivu bocu. Došli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Ova priča se zove Slatkiši. Trifonogi. Dođi ovamo na trenutak. Ako ti ovoj noge ubilo i ako te sakrijem među desni, tako nemoj... Nemoj da mrdaš nogama, imam nove zube. Slatkiši su iz više razloga štetni po vaše zdravlje. Slatkiši. Naći ćete ih u bilo kojoj radnji. Nevaljalu decu koja vuku majke za suknju. Pucaju u zamišljenog svemirca. Ili vire iz rafova sa odećom, koju su upravo pljuvali u džepove. Prljave ruke, slinavi nosevi i pištavi glasovi koji cvile i kukaju. Hoćeš slatkiše? Zašto mi ne kupiš slatkiše? Nije fair, nikad mi ništa ne kupuješ. Jao, boli me tiba, jao. Tomas Rečit je bio nevaljalo dete. Je li ovo vaše? Pitao je detektiv iz prodavnice. Šta je sad uradio? Vzdahnula je njegova majka. Jeo je banane. Bilo mi je dosadno. Uhvatio sam ga kako se vozi kolicima. Mogu li sada da dobijem slatkiše? Kada sam pokušao da ga sprečim, sipao mi je pavlak u pantalone. Tomas se nije tako ludo zabavljao još od kada je isključio frižider i spijao se na vodi kroz meso i smrznuto testo. Izvinite. Promumlala je izblamirano gospođa Rečit. Obično nije ovako nevaljao, ne znam šta mu je. Ali bio je, naravno. Mogu li sada da dobijem slatkiše? Otišli su u apoteku da kupe pelene za Emily. Ostani tu gde mogu da te vidim i ne diraj ništa. Nema šansi. Tomas je obrijao psića pastom za zube. Flasterima je izlepio nečiju bebu, a losionom za sunčanje ispisao je svoje ime po podu. I ne vraćajte se više! Drekula je prodavačica. Mogu li sada da dobijem slatkiše? Ne. U piljarnici je degustirao ceo raf sa čokoladom. Kod mesara je žonglirao svežim jajima. A u pekari je začepio kutiju za dobrovoljne priloge. U banci je sapleo jednog starca vezavši mu noge. Odaj normalno. Uzdahnuo je njegova majka kada su krenuli kući. I nemoj da zaostaješ. Ne mogu. Hoću slatkiše. Nikad mi ne kupuješ slatkiše. Da si dobar, kupila bih ti da si dobar. Hoću slatkiše. Ti si grozna. Neću više nikad da te vidim. Onda je uhvatio maglu i otrčao iza ugla.
Tomase, vrati se! Zivala ga je majka, ali Tomase nije vratio. Trčao je dok više nije čuo njen glas. Našao se u jednoj sablasnoj ulici. Hteo je da se vrati nazad, kada je čuo odozgo cičanje. Nije valjda slepi miš koji sisa krv? Ne. Slatkiši, kucnite tri puta i začekajte. Tomasu to niste morali dva puta kažete. Ali niko se nije pojavio. On je ponovo pokucao. Kucao je tako snažno da bi mrtve digao iz groba. Tada je začuo korake sa druge strane. Čulo se zveckanje ključeva. Neko je podigao rezu i vrata su se otvorila. Na natpisu piše da kucaš tri puta. Hoću slatkiše, a vi niste otvarali. Ti mora da si Tomas rečit. Otkud znate? Očekujem te već duže vreme. Reče starac dok je spuštao rezu. Radnja je mirisala na mačke. Bila je mračna i zapuštena. Nimalo nije ličila na prodavnicu slatkiša. Tamo su se učinilo da u uglu vidi tela na gomili. Ali na drugi pogled shvatio je da su to samo lutke iz izloga. Mislio sam da su to leševi. Nasmejao se. Zašto bih držao leševe u prodavnici? Kaži, na šta si slab? Šerbet sa ukusom limuna, čokoladice sa likerom i gumene bombone. To najviše voliš. Otkud to znate? Znam i da si najnevaljali dečak na svetu kad ideš sa majkom u kupovinu. Ona je kriva za to. Nikada mi ne kupuje slatkiše. A jeste li sigurni da su ono lutke iz izloga? Zašto pitaš? A video sam kako pomeraju oči. Starac se smešio i pomerio prekidač na zidu. Gde su moji slatkiš? Ovamo. Ne voliš prodavnice, zar ne? Ne, dosadne su, nema šta da se radi. Šteta. Ipak ćeš navići na njih. Tomas je hteo da ga pita šta je mislio pod tim, kada ga je starac uhvatio u mrežu i bacio u ogromnu mešalicu za papirnu kašu. Kada se probudio? Kada se probudio, Tomas je bio sav ukočen. Ovaj mator i prevarant, pomislio je u sebi. Nema slatkiše, odoh ja odavde. Ali, nije mogao da pomeri noge. Ni ruke, ni glavu, ni stopala, ni šake. Ipak mogao je da koluta očima. Starac ga je obložio papirnom kašom. I napravio od njega lutku. Tomas sada svo vreme provodi u prodavnici. Stoji u izlogu i čeka da ga njegova majka nađe. Prošle nedelje zastala i pogledala ga pravo u oči. Učinili se da ga poznaje, ali nije znala odakle. Mislim da će doći po njega kad se seti ko je. Hoće li? Sumnjam. Samo trenutak. Umalo da progutam sopstvene zube.
teretno.